Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Mirjana Vladisavljeva, vi gledate emisiju Otvoreni ekran. I evo, večeras se vraćamo ponovo jednoj vrlo važnoj temi o kojoj smo često govorili o ovim našim emisijama, a to je tema reforme zdravstvenog sistema u Srbiji. Ono što je aktuelno ovih dana, dakle, ponovo se govori o nečemu o čemu se 2005. čini mi se, ako se ne varam, dosta polemisalo i govorilo. Dakle, novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti zdravstvenim radnicima koji rade u državnim ustanovama biće omogućen dopunski rad u matičnoj kući u popodnevnim satima. To znači da će pacijenti moći da idu na pregled u državne ustanove i domove zdravlja kod lekara koji se bude odlučio da radi dopunski rad i van svoje smene i da te usluge pacijenti će na neki način morati da plaćaju. Da li je ovaj potez vlade u vezi sa masovnim odlaskom zdravstvenih radnika ili je možda nešto drugo u pitanju, neki opet smatraju da ovo možda nije najbolji potez i možda nije najbolji predlog koji će doprineti da se neke stvari u našem zdravstvu poboljšaju, a to jesu pre svega doktori protiv korupcije iz organizacije Doktori protiv korupcije i zbog toga je večeras ponovo sa nama u studiju dr. Draško Karadžinović. Dobroveče i dobrodošli, doktore. Dobroveče. Evo, ponovo kao da smo se vratili u 2005. godinu, ja se sećam da ste vi gostovali kod nas često i da smo baš o ovoj temi govorili, ali hajde da sada objasnimo ponovo našim gledalcima o čemu se zapravo radi. Šta znači taj dopunski rad? Znači, dopunski rad, kratko rečeno, je državnog službenika u istoj delatnosti se kratko definiše kao konflikt interesa. Znamo šta je konflikt interesa, to je jedan koruptivni mehanizam gde državni službenik, u ovom slučaju državni lekar, može da radi. S jedne strane prima platu, a s druge strane onda privatno može da radi te iste pacijente, ili tako, koji sada plaćaju iz džepa. Znači, to je jedna situacija koja je, recimo, paradoksalna i o kojoj se debatovalo dosta puta ovde u Srbiji. I Srbija je u tom pogledu jedna od retkih, ako ne jedina zemlja na ovom našem kontinentu koja to omogućava. Znači, mi imamo taj veliki problem da neke stvari ne možemo da sebi ni da razjasnimo, ni da objasnimo i ne možemo da shvatimo da neke stvari moraju biti razdvojene. Ne može se sedeti na dve stolice, da se izrazimo onako najjednostavnije. Znači, to su stvari koje se dešavaju već godinama ovde u Srbiji, u zdravstvenom sistemu, a podsećam da je zdravstveni sistem sa školskim sistemom, sa pravosuđem, sa penzionim sistemom jedan od stubova države. I sad se to dešava, znači, nečemu što treba da bude i da formira model države i društva u kome želimo da živimo, imamo tu situaciju, to konflikta interesa koji je legalizovan, znači, 2005. godine. Jeste. Znači, ne, ovo sada se samo dešava. To je, tada je bio Tomica Milosavljević. Da, tada je bio taj ministar Tomica Milosavljević, a tada su bile... Tada je ta ideja, jel tako, se pojavila da bi mogli neki problemi oko tih lista čekanja, jel tako, da se reše na taj način ako se uvede dopunski rad lekara koji rade u državnim zdravstvenim ustanovama. Vi ste sad u jednom, ja sam vas prekinula na moment, zato što ste vi u jednom momentu rekli bit će im omogućeno da privatno rade. Sad, meni to nije jasno. Kako mogu privatno da rade u državnoj ustanovi? Znači, po ovom predlogu zakona, izmena zakona o zdravstvenoj zaštiti, bit će omogućeno državnom lekaru da radi privatno, posle podne, u istoj državnoj ustanovi, jer to je ipak privatni... U državnoj ustanovi radi... Da bome. Na resursu koji pripada svim građanima, tako da ne zaboravimo, dom zdravlja sa svim tim svom opremom ili bolnica sa operacionim salama, rengenima, skenerima i tako dalje, pripada svim građanima. To je finansirano iz džepa svih građana, iz poreza i doprinosa. E, znači, državni doktor će moći da radi popodne, ko se odluči za to, moće da radi popodne privatno, a onda, znači, to je ideja koja je bila pokrenuta, znači, 2006-2007. sa ovim nesretnim zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Tad se to zvalo večernja klinika, ako se sećate. Da, da. I to je tada nametao taj tadašnji ministar Tomica Milosavljević,
Naravno, mi smo već tada rekli da je stvar besmislena. Da li ste odmah tada reagovali? Pa, mi se vrlo dobro sećamo da vi ste bili jako protiv, da i čak ste imali problema, je li tako, pa, sa problema, predstavnicima da, tadašnje vlasti, tužbe da, i da, šta da. Znam, kako da kažem, pravosudni progon je bio neki, u nekoj formi. Ali suština je, to je toliko očigledno. U tome što ste mi pokušali da ukažete da to nije dobar način da se reše problemi. Pa nije dobar način. Pazite, ne možete vi da imate javnu službu koja se bazira na konfliktu interesa. Zašto onda carinik ne bi bio špediter posle podne? Zašto sudija ne bi bio advokat? Tužioc popodne možda bude advokat u advokatskoj kancelariji ili u svojim prostorima, po istoj toj logici. E, nažalost, to još nekako, to saznanje i ta svest još nekako nije došla, čini mi se, do nekih ovde struktura i organizovanih delova društva koji bi trebali da o tome promisle. Mi se mnogo ovde bunimo, vidim, oko nekih stvari šetaju ljudi, traže slobodu, hoćemo slobodu, hoćemo demokratiju, šta ono, sve neka opšta mesta, je li tako? Hoćemo da trava bude zelena, maltene. Znači, a niko, recimo, ne pominje ovako bitne izmene zakona, jer one utiču zbilja na model društva u kome želimo da živimo. Da li mi smatramo da jedna javna služba treba se bazira na konfliktu interesa? Pa, gde je ta debata? Da, zaista debate nije bilo. Debate nije bilo. Mada, kažem, ta priča o ovom dopunskom radu je već koliko je to godina. 10. godina. Tako, 10. godina i više od 10 godina. Ali da li je ovo što neki kažu, da je to baš zbog toga što sad imamo taj problem da nam masovno odlaze zdravstveni radnici u inostranstvo, pa kao možda pokušaj da se zadrže ako im se omogući, jel tako, da rade i dodatno i da dodatno i zarađuju. Pričat ćemo i o tome koliko će građani morati, jel tako, da plaćaju i koliko će to nas koštati, jel tako, taj dopunski rad. Da li vi mislite da je to razlog? Pa, pazite. Da li će biti motivisani onda lekari i zdravstveno osoblje da ostane u Srbiji? U vreme onog tadašnjeg ministra Tomice Milosavljevića napravili su ja takođe od lažnih razloga. Oni su kao obrazlagali večernje klinike, to je ono što ćemo sad imati, samo sad se nazovu večernje klinike. Da. Obrazlagali su time da će to da zadrži lekare u državnim ustanovama. Inače, kao bez toga će oni ići da rade privatno. Međutim, normalno, to je isto jedan od besmislenih argumenata. Dakle, to se i dešavalo. Radili su i privatno. Pa stanite, radili su i privatno. Ne, nego oni da ih zadrže kao potpuno, da ne odu potpuno u privatni sektor. A da ne odu potpuno u privatni sektor. Ali pazite, mislim, ta situacija ne postoji ni u raju. Vi radite u državnom sektoru, kontrolišete taj državni resurs, državnu bolnicu, operacijonu salu, porodilište ili već šta. A i u funkciji vaše produktivnosti vi sebi nameštate pacijente posle podne. Pa mislim, to je tipičan konflikt interesa. Jasno je da on ne može da funkcioniše, on ne može da mogući funkcionisanje javne službe na pravi, adekvatan način. Znači, u to vreme, te večernje klinike tadašnji ministar je objašnjavao kao brigom da lekari ne odu iz državnog sektora. Sada imamo sličnu priču kao brigom da ne odu u inostranstvo. Ja mislim da je tu nešto sasvim, razlozi su potpuno pogrešni, mislim, i neodrživi. Verovatno zbog toga i ne postoji neka debata, jer to bi se lako pokazalo kroz brojeve, kroz finansijske pokazatelje koliko je to, mislim, besmislen argument. S jedne strane, s druge strane, mislim, ako želimo da zadržimo lekare, mi moramo da promenimo sistem platnih razreda. To je suština. Međutim, izgleda da je mnogo lakše ovako te neke demagoške poteze napraviti i pružati ta demagoška jeftina objašnjenja, nego menjati sistem platnih razreda. Vi imate situaciju da jedan ortoped, recimo, operiše 900 kukova godišnje i on je maltene isto plaćen kao ortoped koji radi 4-5 hiruških operacija. E vidite, to treba da se promeni. I vi taj platni sistem, sistem platnih razreda, morate radikalno promeniti. Međutim, i tu vidimo da nismo u stanju to da uradimo. Pošto to nismo u stanju da uradimo, onda ajde kao da omogućimo legalizaciju i širenje tog konflikta interesa, pa kao eto, to će omogućiti da ljudi ostanu jer će moći da zarađuju više. To je kao kada su lekari ili tako zdravstveno osoblje u pitanju. A da li će se možda na ovaj način smanjiti liste čekanja u državnim ustanovama, zdravstvenim ustanovama?
Pazite, ono koliko sam ja vidio u obrazlaganju ovoga nacrta zakona, rečeno je da dopunski rad će biti moguć samo tamo gde ne postoji liste čekanja. Međutim, to je nemoguće organizovati, zato što mi se svi sećamo, to je već postojalo u vreme one velike afere oko zračenja onkoloških pacijenata ovde u Sremskoj Kamenici. Postojali su liste čekanja za domaće pacijente, ali to tadašnju upravu uopšte nije sprečavalo da kao dopunskom radu radi inostrane pacijente. Tako da mislim da je sama ta afera pokazuje da je ovaj model neodrživ. Samo ta afera, da ne pričam, a to je bila jedna ogromna afera s kojom ste vi dobro upoznati, je li tako? Da, da. Znači, sama ta afera pokazuje da je model neodrživ. Tim pre što, recimo, tih tadašnjih aktera te velike afere niko nije sankcionisan. Pa mislim, ako niko nije sankcionisan zato što leči u dopunskom radu teško bolele pacijente, a one koji su na listi i koji su domaći osiguranici ne leči, preskače ih, pa mislim teško da će i ovaj model moći da zaživi kao sa sankcijama i inspekcijama koje će da kontrolišu kao da se dopunski rad obavlja u kao zakonom predviđenim okvirima. Mislim da je to sve utopija. Ali koliko će onda građani plaćati to dopunsko, da tako kažem, lečenje? Sad nešto kaže da će, je li tako, država delom plaćati lečenje u dopunsko vreme, ako mogu tako da se izrazim, u tom dopunskom periodu, a koliko će sami građani, da li se zna već, doktore? Ne. Znači, to će isto biti kao... Koliko će to koštati ljude? Znači, isti je scenarij kao u vreme tih famoznih, propalih, neuspešnih večernjih klinika. Isti je scenarij. Znači, svaka državna ustanova će, to je upravni odbor, upravni organ će formirati svoj cenovnik. Da, znači, samostalno će formirati, to je bitno, da se kaže. Svoj cenovnik za dopunski rad. Znači, neće biti neki univerzalni cenovnik. Neće biti. Da. S jedne strane, znači, svaka državna ustanova, to je upravni odbor, te državne ustanove, formira svoj cenovnik. Znači, to smo sve već videli 2007. 2008. 2009. Sve smo videli, to je zbilja propalo. Između ostalih zbog ovih ogromnih afera, kao što je trgovina listama čekanja na Institutu za onkologiju Vojvodine. Između ostalih, zbog toga je to sve propalo. Pokazalo se da to ne može da funkcioniš. Što smo mi govorili bez i pre te afere. Logično je da ne može konflikt interesa u javnoj službi da funkcioniš. E sad, znači ovo što sada se namerava, znači svaka ustanova formira svoj cenovnik i čak sam negde pročitao da je jedno od obrazloženja to da će te usluge u dopunskom radu biti 50% jeftinije od onih u privatnom sektoru, znači u privatnim bolnicama i ordinacijama. Znači to postoje sad kao neka nelojalna konkurencija. To je najmanje što može se kaže. Znači privatni sektor finansira kroz poreze i doprinose i finansira državne javne sisteme, školstvo, zdravstvo i tako dalje, a onda ovi rade kao upola cene, rade, obaraju cenu, rade upola cene od ovih privatnika koji finansiraju. Mislim, kako stoje stvari, tu će biti posla i za konkurenciju, za komisiju za zaštitu konkurencije. Mislim, sve model je apsurdan. Ne možete vi zbilja da imate javni sektor, javnu službu koja se bazira na konfliktu interesa. To su, mislim, premise, to je elementarno. Međutim, eto vidite, ponovo se dešava, ponovo se izlazi s tim predlogom. Ali kada je to prvi put pre toliko godina, 2005. se pojavilo kao ideja, onda je bilo obrazloženje predstavnika vlade i ministarstava da je to u skladu sa Evropskom unijom kojoj mi težimo. I sad koliko to ima veze, da li ovakav model postoji negde u državama koje su članice Evropske unije? Pazite, znači, pamtimo to neko vreme iz 2005. Znači, postoji ta neka memori institucija, što nažalost, mada naša javnost ima vrlo kratko pamćenje. Podsjetit ću, 2005. godine, kad je taj zakon, takav, sa konfliktom interesa usvojen, bila je još jedna zaštitna odredba, neki član 277, koji ograničavao dopunski rad u tom zakonu na 3 godine. Znači, taj dopunski rad, taj član je trebao da bude ukinut, znači, to je bila samo prelazna odredba, kao pa će biti za 3 godine ukinuto, pošto je to bila apsurdna odredba. Znači, tada je to ispoštovano, ispoštovane su instrukcije tadašnjih komisija i Svetske banke i evropske delegacije.
da dopunski rad je kao privremeno tranzitorno rešenje za neku zemlju u tranziciji kakva je Srbija i tako dalje, ali ograničeno na 3 godine. Međutim, šta se desilo? Nije ukinut član 199 koji omogućava dopunski rad. Ukinut je član 277 koji je taj rad vremenski ograničavao. Znači, treba reći da je to nešto što je u Evropi, u ovim okvirima, gde svako može da radi privatno, bilo u državnoj ustanovi, bilo u 2 ili 3 privatne ustanove, kao državni lekar, meni nepoznato. Ja sam dugi niz godina radio u zapadnoj Evropi, ja to nigde nisam video. Jer, mislim, ne postoji onda obrazloženje i logika zašto bi ljudi plaćali pore, zašto bi ljudi plaćali javnu službu, zašto. Tako da, mislim, stvar je, znači, apsurdna, vidjet ćemo šta će biti, jer da posetim, znači, Agencija za borbu protiv korupcije 2017. godine dala negativnu ocenu ovog nacrta zakona, znači pre godinu i po dana, sad 2 godine, je dala negativnu ocenu, napominjući da postoji rizik za korupciju. I tada je taj nacrt zakona povučen. Međutim, evo sad, posle 2 godine se ponovo pojavljuje. Nije mi uopšte jasna ta logika zašto se ide u tom pravcu. Mislim, ta priča... Prosto je kao to obrazloženje da se zadrže lekari. Ali vidimo da je to pogrešno obrazloženje. Ne, obrazloženje je, mislim... Jedno od obrazloženja. Pa ne, ali obrazloženje je neodrživo. Videli smo sa tim večernjim klinikama. Ali još jedna zanimljiva stvar u vezi sa ovim je po kom kriterijumu će se određivati koji će lekari i medicinsko osoblje raditi taj dopunski rad? Evo, to je sad posebna priča. S obzirom na tenzije i napetosti koje postoje u svakoj državnoj ustanovi, a ograničen taj tehnološki resurs koji bi trebao najviše da donosi, koji je najinteresantnije, hiruške sale, porodilišta, sofisticirani diagnostička oprema i tako dalje. Ne znam kako će to biti određivano. Znači, tu će sigurno opet doći do favorizovanja određenih grupa, po zavičajnom, privatnom, porodičnom, partijskom ključu, već kako to kod nas sve ide, tako da će to dodatno pogoršati ambijent u javnom zdravstvu koji sigurno nije sjajan. Već sada znamo da nije sjajan. Tako da su, znači, ceo taj predlog i taj model je nešto što će samo još dodatno zakomplikovati i povećati već ovako nisku efikasnost i efektivnost državnog zdravstva. Da. Znači, s tim što je, znači, sve to već viđeno. I pokazalo se potpuno tačno... Da nije uspelo. Da nije uspelo. Te sve naše kritike, blagovreme, znači pre nego što je to izaživelo kroz one večernje klinike, se sve pokazale tačnim i... Da, ali da li bi možda, evo ja sad ovako razmišljam, da li bi možda u tim terminima, je li tako, dopunskog rada mogli da rade mladi lekari koji se nalaze na birovu za zapošljavanje? Dakle, da li postoji možda takva ideja? Znamo da ima dosta mladih lekara koji možda čekaju, možda većina da odu napolje, ali možda bi neki ostali ako bi im se omogućilo da rade. Ne, onda bi to bilo zapošljavanje. Znači, ali mislim da nije to uopšte ideja. Da to nije ideja. Nije ideja. Mi imamo sada otprilike 7000 lekara od 22000 iz državnog sektora. Ukupno imamo oko 35000 lekara. Znači, 22000 lekara radi u državnom sektoru, njih 7000 radi dopunski. Znači, to su oni koji u suštini pružaju te specijalističke usluge. Znači, hirurgija, oftalmologija, ortopedija, ginekologija, dijagnostičke procedure, komplikovane i tako dalje. Znači, oni u suštini rade dopunski rad, za njima, kod njih postoji liste čekanja, za njihovim uslugama postoji tražnja, i čim postoji tražnja, odmah se, znači, postoji potencijal za taj dopunski rad. Mislim, teško je da će neko u selu ili već iz nekog doma zdravlja moći da radi dopunski kad, mislim, ne postoji tražnja. Znači, često je ta tražnja indukovana i kreirana. Vi napravite čep i zagušenje prepodne u toj specijalističkoj delatnosti gde radite, a popodne, mislim, onda imate punu ordinaciju. Bilo u privatnoj ordinaciji, bilo sad kako predviđaju u državnoj ordinaciji posle podne. Ali govori se o tome da će ipak država da na neki način refundira ono što će pacijenti plaćati ili trošiti
u toku svog lečenja. Onda opet mi ćemo se vratiti, imat ćemo vremena, nadam se, toliko na onom na šta zapravo vi ukazujete i insistirate na te neke promene u zdravstvenom sistemu, velike promene ili reforme. Bile su ideje da se na neki način refundira i lečenje kod privatnih lekara. To je donekle, jel tako, za neke, samo za neka lečenja i za neke intervencije, koliko ja znam, zaživelo. Mada se o tome govori već godinama isto, koliko ja znam i koliko se sećam. Standard, dakle, već govorimo o standard lečenja u EU, da vi sa vašom knjižicom ili karticom birate gde ćete se lečiti. Da. U državnom ili privatnom sektoru. A osiguranje refundira usluge koje ste dobili. Ali imamo jedno osiguranje u ovoj državi. Jedno osiguranje i samo možete... I onda smo vezani, jel tako, samo za... Jedno državno osiguranje i možete samo da idete u državni sektor. Da. Znači, postoji kao potpisani ugovori za oftalmologiju, operaciju katarakta... Kuka, čini mi se. Teško, teško. Ne, ne, oftalmologija, to su katarakte. Za oftalmologiju znam sigurno, da. Veštačka oplodnja. I to, da. Neke laboratorijske usluge. Onda... hiperbarična komora, recimo, i tako, to je već onako, kako da kažem, malo specifičnija vrsta medicine, da ne kažem, luksus. Da. Ali suština ne. Suština, znači, ono što narodu treba, bilo na nivou primarne zdravstvene zaštite doma zdravlja, bilo u bolnicama, se ne refundira. Tako da, znači, narod ne može da bira. Ako hoće se leći privatno, će morati da plati iz džepa. Pa sam dokaz koliko je sistem neefikasan, to je činjenica da mi trošimo 11% bruto domaćeg proizvoda za zdravstvo. Znači, ukupna potrošnja iz doprinosa i onoga što se plaća iz džepa je oko 11% bruto domaćeg proizvoda, to je oko 4 milijarde evra godišnje. Susedne zemlje s kojima se treba da se upoređujemo, tako, Bugarska, Rumunija, Makedonija, troše od 5 do 7%. Znači, mi trošimo 4% bruto domaćeg proizvoda, to je 1,5 milijarda i možda i više. Dodatno, iz džepa u odnosu na ove susedne zemlje. A kakve su nam zdravstvene usluge? Pa mislim, ishodi zdravstveni su slični tim susednim zemljama. Znači, nigde to zdravstvo nije sjajno. Ali mislim, oni troše mnogo manje. Znači, samo je to dokaz da u suštini je sistem nefunkcionalan i korumpiran. Čim vi imate ogromnu potrošnju, koja ne može da se objasni drugačije nego zastarelim modelom, vi shvatate da je model rasipnički zastareo i da postoje ti mehanizmi korupcije koji... A ono što jeste bitno po vama i vaše organizacije je da se na ovaj način zaustavlja razvoj privatnog sektora, koji po vašem mišljenju jeste bitan i trebalo bi da se insistira, je li tako, da se izvrše te neke promene u tom smeru. Ima tu jedna čudna rečenica, znači korupcija blokira reformu. Znači mi imamo koruptivne mehanizme, imamo institucionalnu korupciju od 2005. godine na ovamo. Znači napravljene su ti koruptivni mehanizmi koji blokiraju svaku promenu. Znači, vi sad imate ovaj zakon o zdravstvenoj zaštiti, taj nacrt zakona, koji je potpuno isti kao ovaj 2005. koji je slični kao ovaj 2017. koji je Agencija za borbu protiv korupcije vratila. Znači, vi tu vidite upornost tih istih interesnih grupa koje su, mislim, sebi našle jedan odličan model funkcionisanja na štetu celog društva, mislim, koji se jako održava, jako se štiti i ima vrlo snažan uticaj. Znači, mi se stalno vrtimo u krug. S jedne strane, ja moram, već smo pričali o tome, s jedne strane država, ja osjećam da država ide u dobrom pravcu. Znači, Vučić i ministri, taj realni sektor, privredu guraju u pravcu tržišta, privatizacije, u pravcu, znači, kapitalističke produktivnosti. S druge strane, kad pogledate javni sektor, sve ostaje kao u vreme socijalističkog samoupravljanja. Znači, tu postoji sad jedan ogroman raskorak. Očigledno interesne grupe, bilo u zdravstvu, bilo u prosveti, bilo u drugim tim društvenim delatnostima, su toliko jake da uspevaju da blokiraju svaku reformu. I mislite da koče reforme? Pa pazite, s jedne strane imate privatni sektor koji se zbilja drastično menja. Pa ja gledam Novi Sad. Znači, svi mi smo svedoci ogromne gradnje. Skoka gradnje. Mnogi pričaju, to vi znate, o žale, imaju melanholične, te neke uspomene, neki socijalizam. Ja imam drugari koji su u gradskoj upravi. Znači, u vreme najveće izgradnje Novog Sada, neke 70. godine, kad je bio onaj čuveni gradonačelnik sa Spensom i tako dalje, u jednom trenutku najveće ekspanzije gradilo se 40 više spratnica u Novom Sadu. Sad u ovom trenutku imate 150, 160 više spratnica.
Dobro, ali u ono vreme je se razvijala industrija, ali nećemo sad o tome da pravimo digresiju. Ne, ne, ali ja samo govorim da država ide, po meni ide u dobrom pravcu. Međutim, taj javni sektor... Država bi bolje funkcionisala kada bi se malo razvijala industrija. Stanite, mislite, to nije industrija? Da. Da gradnja nije industrija? Da gradnja ne vuče industriju? A dobro. Stanite, da ne govorimo o firmama koje dolaze. Ali da ne govorimo o firmama koje su nekad u nama se... Ali ovo je digresija, da ne odlutamo. Ne, ali mislim, to je okvir. Da. Javni sektor se ne reformiše u Srbiji, to je činjenica. Da ne odlutamo od glavne teme, pošto ćemo ovaj uskoro uključiti gledaoce. Ono što sam vas malo pre pitala, da li ovakav neki model postoji sličan ili isti u nekim zemljama Evropske unije ili Evrope, i biste spomenuli u jednom razgovoru sa mnom primer Slovačke. Kako je to u Slovačkoj organizovano? Znači, Slovačka je tamo negde sredinom... Kao dobar primer ste to naveli. Da, Slovačka je 90. godina, sredinom 90. godina, za svoju reformu zdravstva dobila nagradu Evropske unije kao najuspešnija reforma zdravstva. Znači, Slovačka je zemlja kao Srbija, 7 miliona otprilike stanovnika, i sad ona ima potpuno drugačiji model. Prvo, finansiranja. U Slovačkoj vi imate 5 obaveznih zdravstvenih osiguranja. 5. Mi ovdje imamo jedno monopolsko, tamo imate 5. Tamo, znači, osiguranik može da bira svake godine u koje zdravstveno osiguranje hoće se prebaći. Mora da bude zdravstveno osiguran, ali on može da bira. A zdravstveno osiguranja biraju i lekare sa kojima sarađuju. Znači, pacijent može da bira i lekara, i bolnicu, i osiguranje. Znači, odmah stvorite taj ambijent konkurentnosti i kompeticije i sve se odmah promeni. Znači, sad svako ne radi više za platu, nego radi za tog pacijenta koji treba da mu dođe i čije će osiguranje... Da ga zadrži, što je najbitnije, da ga zadrži. Čije će osiguranje mu prebaciti ta određena sredstva za to lečenje, tu uslugu. Znači, to odmah menja kompletnu optiku. Vi ovdje imate ljudi radi za platu i dalje. Znači, mi nismo u stanju da napravimo sada, u 2019. godini, efikasne platne razrede u zdravstvu. Znači, sve su tu, što vi kažete, sa uravnilovkom, od 60 do 80, 70 do 100 hiljada specijalisti. Neko uradi 300 kukova, 200 kukova, neko uradi 4. Svi dobijaju isto. Znači, to pokazuje koliko smo mi negde... Koliko nemamo kapacitet za promjene. Stojimo u mestu ili da se vraćamo na... Pazite, mi nemamo kapacitet za promjene, pa to je neverovatno. Ali zašto nemamo... Šta vi predlažete? Šta bi trebalo da se uradi? Hajde da vidimo rešenje. Pa pazite, hajde da krenemo sa ovom debatom. Zar nije debata od najšireg društvenog značaja? Kakav ćemo zdravstveni model imati? Znači, mi smo pričali o tome. Pa, Trump je pobedio na izborima u Americi zbog Obamacare-a. U Francuskoj, u Nemačkoj, u svim tim velikim zemljama, debata o reformi zdravstva je centralna politička debata. Oko toga se lome koplje, na tome se dobije izbor ili gube se izbori. Evo vidite, mi ovdje imamo, znači, nametanje jednog modela koji je po mom dubokom uverenju potpuno pogrešan, što pokazuju ostali finansijski pokazatelji da ne ulazim u zdravstvene ishode, ništa. Evo, vi i ja debatujemo, bio je jedan članak u medijima, je tako, u novinama, možda će biti još jedan put, dva put na nekoj televiziji i ništa. Znači, to negde pokazuje ipak i naše kapacitete. Znači, ne možemo da kažemo da je za sve kriv, šta znam, bilo Vučić, bilo, znate kako mi volimo paranoično da tražimo neke spoljne neprijatelje i razloge. Ko sprečava ovde debatu o reformi zdravstva, kažete? Ili može neko da spreči? Ne može niko. Ili vas neko sprečava da evo debatujete sad o reformi zdravstva? Ja sam na vašem sajtu našla da ste vi još kada su bili predsjednički izbori imali pitanja, je li tako, konkretna. Da. Pitanja, ne znam da li ste uspeli da dobijete do dana današnjeg ove odgovore. Dakle, pitanje se odnose na ocenu stanja nacije, održivost postojećeg metoda finansiranja i dostupnost pravednosti i kvalitet lečenja građana. Vi ste to tražili od predsjedničkih kandidata, odgovore na ta pitanja. Dobili smo nešto vrlo šturo i vrlo od dve, tri male neke marginalne strančice, da ih sad ne pominu, mislim da ne znam da postoje. Nešto je to bilo potpuno, mislim, potpuno... Mislim da oni uopšte nisu ni shvatili šta se dešava u svetu i šta se dešava, šta bi trebalo da se dešava, koja vrsta promjena i koja vrsta reforme bi trebalo da se dešava. Znači, to je dve, tri stranke su odgovorile. Ove najveće stranke nisu odgovorile. To je situacija da mi, evo, vi i ja pričamo o reformi zdravstva i niko više. To je situacija. I sad,
Šta, ako ljude ne interesuje, 7 miliona građana nije zainteresovan za reformu zdravstva? Ja sam, pripremajući se za ovu emisiju, dakle, malo ovaj, ja pokušala da pronađem da li je bilo koji medij posvetio ovaj pažnju ovom predlogu, je li tako, izmena ili vraćanju, kako smo danas i definisali, možda na staro ili onom predlogu iz 2005. Ne vidim tu isto ni ja neku veliku razliku, skoro da je isto. Međutim, da li u ovim poglavljima koja bi trebalo da budu i otvorena i nadam se i zatvorena, da li se uopšte spominje ta reforma u zdravstvu? Vi ste rekli da je Slovačka ocenjena najvećom ocenom za svoju reformu zdravstvenog sistema. Koliko mi sada na ovom putu i ovim pregovorima i otvaranjima poglavlja govorimo o ovim bitnim temama? Znači, što se tiče poglavlja o zdravstvu, to je poglavlje o zaštiti potrošača, to je poglavlje 28. Znači, tu interesuje, znači, Evropsku uniju, što se tiče to poglavlje, interesuje tri stvari. Znači, kontrola i proizvodnja lekova, infektivne bolesti i kontrola psihoaktivnih substanci. Znači, u tom delu oni se ne mešaju u način organizacije zdravstvenog sistema. Što je jedan od velikih argumenata ovde ovim snagama stagnacije i regresije, da kažu, ne, ne, pa mislim, Evropa se ne meša. Sve u skladu sa evropskim zakonima. Ono gde će biti sigurno problem, to je poglavlje 23. Jer u poglavlju 23... Se govori o korupciji. I pravnoj državi. Znači, šta smo mi imali? Mi smo imali 2013. godine, možda se sećate, nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije. 2013-2018. I to je jedno vrlo važno poglavlje, vrlo važna strategija koja je proizašla iz poglavlja 23. E, mi smo učestvovali u toj nacionalnoj strategiji u sektoru zdravstva. I taj sektor zdravstva tamo ima jedno značajno poglavlje u toj nacionalnoj strategiji koja je istekla prošle godine. Da je sve ovo navedeno, ništa se nije desilo. Mi opet imamo, znači, pokušaje ne više legalizovanja konflikta interesa, ne legalizovanja, nego produbljivanja konflikta interesa. Znači, vi sad treba da radite, možete birati da radite i u državnom sektoru privatno, a možete raditi privatno kod privatnika. Tako da, mislim, pretpostavljam da će to poglavlje 23 kroz tu borbu protiv korupcije, kroz zaštitu, kroz mehanizme pravne države, zaštite građana i tako dalje, možda naterati na reviziju ovih zdravstvenih zakona. Uostalom, da posetim, kao što smo rekli, Agencija za borbu protiv korupcije pre 2017. godine vratila ovaj nacrt zakona zbog rizika na korupciju. Dve godine kasnije, evo ga opet. Mislim, neobjašnjivo je. Ali kažem, šta je tu posebno neobjašnjivo? Kompletna nezainteresnost cijele javnosti. Da. Možda bi trebalo videti kako će to funkcionisati, jer po mom mišljenju... Već smo videli. Da, možda će se sad nešto promeniti, možda treba dozvoliti da možda na jedan period prođe, pa da vidimo da li će sad možda drugačije to sve da funkcioniš. Ali da uključimo i gledaoce, poštovani gledaoci, broj telefona na koji možete da se uključite u razgovor sa doktorom Karađinovićem je 021-522-733. Dakle, pretpostavljam da vam je ova tema zanimljiva. Htela bih da čujem i vaše mišljenje, možda i neko pitanje. Dakle, doktor jeste tu da vam odgovara na pitanja u vezi sa ovom temom, ne u vezi sa nekim bolestima, pošto često imamo i tako neko uključenje. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ja neću da ocenjujem da li je korupcija u zdravstvu ili nije, ili šta je to sve, samo da vam ispričam ukratko jedan moj slučaj. Trebalo sam da snimam u Kamenici endokranijum, glavu, na magnetnoj rezonanci. I dobijem od komisije sve uputi i sve da mogu da idem na snimanje. Ja zovem, kaže, sledeće godine u septembru mesecu da dođete na red. Pitam ja, može li ranije? Može, kaže, ako platite u gotovom. Kada može? Za 5 dana. Pišite me za 5 dana. Ja odem tamo, snime me i ukradu mi taj recept, taj uput od komisije. Ukradu mi. Znači, od mene su naplatili određenu sumu novca, uzeli su to da naplate od socijalnog osiguranja i tako dalje. I drugo, još samo kratko, 10 minuta kod lekara opšte prakse, pa to nije ni da... To je cenzus
da morate za toliko da budete pregledani. Da mu ja kažem samo dobar dan i ništa više. Pa to je jad i beda. Da. A to što doktor Karadžinović kaže, to su ostali sve oni stari kadrovi, državni sekretari i koji kakvi službenici, koji i dalje vode to. A ovaj, kad sam ja snimao glavu, tamo je bio glavni neki profesor Prvulović. Dobro. E, tako. Dobro. Hvala vam što ste se uključili. Evo, ja sam vam rekla da će se gledaoci sa nekim svojim konkretnim problemima javljati. Dakle, oni su već opisali šta se dešava i šta će se dešavati. Nemamo tu šta misle da dodamo. Gospodin je sve rekao. Da. Platio je doprinos, kao što plaća, još je platio jedan put iz džepa i opet to konfuzija, preskočio listu čekanja, preskočio sve one koji su čekali kao da redovno budu snimani, je tako? Da. Time što je platio. Kada govorimo o reformi zdravstvenog sistema, mi večera zaista govorimo o onome što je sada najaktuelnije. A najaktuelnije je, tako, ovom dopunskom radu lekara i zdravstvenog osoblja, ali reforma zdravstvenog sistema podrazumeva nešto mnogo, mnogo veće i mnogo ozbiljnije. Koliko smo mi sad u ovom momentu spremni za tu reformu? Koliko tu ima i volje, koliko ima dobrih ideja, koliko, što vi kažete, ima debate, da li se uopšte o tome govori. Jer očigledno da problemi postoje, i ovo što je sad naš gledalac naveo i oko lekara opšte prakse, da zaista oni su pretrpani pacijentima, po desetak minuta, ili tako, imaju za svakog pacijenta, usput treba da ispune svu onu papirologiju na kompjuterima. Kako rešiti sve te probleme? Pa pazite, znači, da počnemo od prvog dela vaše pitanje. Znači, očigledno mi kao društvo nismo spremni za debatu. Znači, postoji milion drugih tema koje su ovde i aktuelnije i važnije, o čemu se priča. Mi uvek volimo te globalne teme, odnos Washington, Moskva, Berlin, Peking, to obožavamo, tako, tu vrstu tema i tako dalje. Reforma zdravstva, školstva ili već tako ti bitni sistema, očigledno je negde u zapečku. Sad, ja razumem ljude koji su obične građanje ljude, oni vide da nešto ne funkcioniše. Da, imamo nekog na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvolite. Gospodinu gostu. Ja bih samo da malo dodam, kako se kaže, soli na ranu. Dok je Tomica bio ministar, on je jedini odneo 100.000 ovih maraka za njegovu operaciju u Beču. On je probio led i od tog vremena mi imamo tu infekciju u zdravstvu. Svi rade šta hoće. I to je 100% istina. Dobro. Srbija nije mogla da isplati. Ne znam šta je operisao. Ruku, nogu, palac, nije uopšte bitno. Ali je otišao tamo gde to se isto moglo uraditi i u Srbiji. Tomica je zabrljo totalno. E, to je sve. Da. To je sve s moje strane. To je gola istina. Da, hvala vam što ste se uključili, ali neverovatno je da, evo što vi kažete, da je zarazio zdravstveni sistem, neverovatno da i posle toliko godina, otkad gospodin Milosavljević nije ministar, da mi ne možemo da se izlečimo od tog virusa ili bakterije, ali već kako bi to nazvali. Korupcija i konflikt interesa, ne možemo. To je ono što smo malo pre rekli. Znači, formirana su i institucionalizovana je sad korupcija kroz strukture, kroz razna tela, komisije, kroz samu organizaciju zdravstva. To je sad institucionalizovano i sad vi to ne možete promeniti. E sad, ono što ja očekujem da ipak državni vrh kaže, mislim, trošimo 11% bruto domaćeg proizvoda. To je Vučić i rekao jedan puta. Trošimo mnogo više nego susedi. Pa šta da se... Treba nešto menjati. Ja pretpostavljam da su ovi njegovi saradnici koji su u sektoru zdravstva klimali glavom, šefe, ne brinite, menjamo ovo, ono i na kraju uvek isto. Da, jer imamo nekoga na vezi ponovo. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pa samo sam trebao da se uključim, da kažem, pošto se ovde prepliče i zdravstvo i školstvo. I mislim da je povezano jedno i drugo. Jer imamo na ovu malu državu jako puno fakulteta koji školuju te kadrove i da upravo ne dolazi do te reforme zdravstvene zaštite ni školske, a posebno zdravstvene, jer gospoda rade na fakultetima, tako da drže i tamo tezge i u bolnicama. I drugo, niko nije u interesu da izbriše na ovoj maloj državi
koja se iseljava i još i zdravstvene radnike, drži 5 fakulteta. 4 do 5, a mislim da ima 5. Pa treba i o tome razmisliti. I zato je ta stagnacija. Jer svako čuva svoju fotelju i ćuti dok ja ne odem u penziju. A kad ja odem, nek bude šta bude. Hvala lepo. Hvala vama što ste se uključili i što nas gledate. Gospođa je, mislim, dala pravu dijagnozu. Znači, činjenica je, znači, kad smo pričali o tim institucijama koje su, znači, institucionalizovali konflikt interesa i korupciju, koji su stvari faktor stagnacije, recimo, gospođa je pomenula medicinski fakultet. Ja ću samo reći, medicinski fakultet u Beogradu ima 900 nastavnika. To je neodrživo. To je ogroman broj. Međutim, da se ništa ne bi menjalo, da bi svi dalje imali svoje katedre i profesure i sve u šta to ide, kompletno je drugačije modelovan zdravstveni sistem, s jedne strane. A s druge strane, vi imate tu situaciju da ti isti, to je naša elita, tako? Ta ista elita je puna zahteva za reformom, ali oni tu pod tim podrazumevaju reformu drugih, ne samih sebe. Znači, to su sve ogromni problemi koji u suštini pokazuju da smo jedno društvo u stagnaciji, u suštini imobilni, nismo spremni na promene. Da. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, gospodine. Htio sam samo da... Pogotovo. 4 godine sam plaćao socijalno. Znači, odstavom penziju. Sada ga treba zgradim magnetu za rezonansu kičme. Treba bi da platim 17.000, jer sam 2-3 puta pokušao u Valjevu da zakažem, kad god tamo upitam, nema mesta. Nema da za 3-4-5 meseci. Znači, 17.000 treba platim od svoje penzije da bi snimio to kičmom. Da. To je jedna stvar. Druga stvar, sam htio da kažem, se tiče besplatnih pregleda. Mnogi se narod se plaši ti besplatnih pregleda koji se ukazuju subotom i nedeljom kod nas u Šapcu ili u ovim drugim mestima, jer ako se nešto pronađe, neka bolest, on je osiguran, nekim sa zdravstvom osiguran, šta da radi? Jedino da čeka da umre, ne se odvede kod doktora. Zbog toga što, eto, nije ovela knjivca, pronašla se neka boljka, treba bi, ona ima kaže, treba da nastavi s lečenjem dalje, a on nema para, znači nema ljudje dalje se leče. Hvala vam što ste se uključili malo pre, pretpostavljam da ste nas gledali od početka, doktor Karađinović je govorio kako je to rešeno u Slovačkoj. Dakle, mi ovde, ili tako, ako ne možemo da čekamo ili je nešto urgentno, onda odlazimo kod privatnika i to plaćamo. To je osnovni problem i o toj reformi čini mi se da od kad se mi družimo ovim našim emisijama da vi zapravo insistirate na tome da se i u tom sektoru nešto promeni, da mi imamo više tih osiguranja u državi i za koje bi mogli, jel tako, da se odlučujemo i kao što vi kažete da u Slovačkoj i menjamo ako nismo zadovoljni. To je jedan, znači osiguranje. Znači, u principu i treba da možete birati obavezno zdravstveno osiguranje, da birate lekara i da birate bolnicu. Znači, čim imate... I kad jednom platite, ne plaćate posle ponovo. Jasno je to. Ali mi plaćamo, jel tako, skida nam se od plata. Znači, čim imate monopol... Jel tako, a onda... Ponovo plaćate. I sad se to nameće i kroz jedan takav sistemski zakon kao što je zakon o zdravstvenoj zaštiti. To je jedan od ključnih državnih zakona, kao što znamo. On definiše lečenje građana Srbije. Znači, imamo tu situaciju da postoje modeli oko nas, gde je to bolje rešeno. Da bi mogli da se preslikaju. Da bi mogli se preslikaju, ali kažem, znači, strukture koje postoje ne žele promenu. Znači... I to je suština problema. To je suština priče i stalno se vrtimo u krug. Ali, kažem, dobro, te strukture koje su... Znači, ja sam isto zdravstveni radnik. Normalno da postoji logika da je svako prvo sebi gleda. Ja ne odobravam, ali razumem ponašanje zdravstvenih mojih kolega. Međutim, ne postoji zdravstvo zbog lekara, mislim. E, sad bi tu trebala javnost, nevladin sektor,
druge profesionalne organizacije, druge institucije, političke stranke. Da se uključe u neku debatu. Trebali bi da zaštite na neki način javni interes. Pazite, vi, to smo već i pričali. Ali svi smo mi potencijalni pacijenti, znači svi ovi koje ste vi sada spomenuli, trebalo bi da se na neki način angažuju, da se jednom već krene u te prave reforme. Trebalo bi. Znači, to smo već i pričali. Znači, ja sam dugo živeo, školu sam se i dugo sam živeo napolju. Vi nikada, vrlo retko vi imate lekara kao ministra zdravlja. Vrlo retko. Jer po definiciji lekar kao ministar zdravlja je već negde, to već miriše na konflikt interesa. On sam treba da reguliše svoju, funkcionisanje svoje profesije i odnose... I onda će usklađivati sa svojim interesima. Interese sebe ili svoje grupe. Da. Imamo posljednje gledalce ili gledateljku. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Popović Milan iz Novog Sada. Izvolite. Hteo bih da vas pozdravim i da vas zamolim, ako može, ja sam penzioner. Ja nisam dobio ništa od ti posto, 3%, koliko je sad bilo. Bio sam dole u Lončarskoj, oni kažu ništa mi ne mogu reći. Onda sam bio kod Bjelice u socijalnom, kada on nema ništa, još nije dobio kako da se obračunava. Pa da li je to od nove godine ili od pre nove godine, ja pojma nemam. Ja vas nisam najbolje razumela. Šta niste dobili? Povišicu penzije. Aha, aha. Sad ću vam to objasniti. Dakle, to nije tema. Hvala vam što ste se uključili. Da, objasnit ću vam. Objasnit ću vam. Ajde. Objasnit ću vam, gospodine Popoviću. Pretpostavljam da niste gledali emisiju u kojoj je gostovao gospodin Čolaković, narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije. Dakle, nije reč o povećanju, nisu povećane penzije. Samo je vraćen, odnosno onaj zakon koji je bio donet pre nekoliko godina kada su vam smanjene penzije, on je sada ukinut, taj zakon, i vi sada dobijete one penzije koje bi trebalo i da dobijete bez umanjenja. Ni o kakvom povećanju nije reč. Znači, nije bilo povećanja penzija, ali eto, ponovit ćemo ako treba i priču o penzijama, jer očigledno da je to nešto što muči naše građane. Mi smo došli, doktore, do samog kraja emisije. Nadam se samo da sledeći put kada se budemo družili da ćemo možda moći da govorimo više o nekim početcima reforme ili o nekim možda boljim pokazateljima u našem zdravstvenom sistemu. Prvo, ja želim da vam zahvalim što ošte, evo, vi ste za sada jedina televizija koja je ovu temu obradila na ovaj način, ovu bitnu temu. Nadam se da ćete zvati druge goste iz sektora zdravstva i da ćete s njima pokušati da obradite ovu temu. Znači, da vidimo kako, šta o tome misle, recimo, iz Lekarske komore ili iz Zdravstvenog fonda, Fonda za zdravstveno osiguranje ili iz drugih administrativnih i upravnih zdravstvenih struktura. Mislim da bi to možda sigurno bilo interesantno. Bilo bi interesantno, jer evo, meni se već nameće jedna tema o kojoj nismo večeras ni razgovarali, jer možda i nije bilo u sklopu ove bitne teme, koja jeste bila povod za vaše gostovanje, a to je najava da oni pacijenti ili građani koji se ne budu kontrolisali ili išli na preventivne preglede, da će morati da snose deo troškova za lečenje ukoliko obole od neke teške bolesti. No, to ćemo nekom drugom prilikom sa nekim drugim sagovornikom. Hvala vam još jednom što ste bili gost ove emisije. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas gledali. Završavamo za ovu nedelju, bar ja. Kolega će sutra da se druži sa vama, a mi ćemo se videti u utorak i utorak ćemo govoriti o tome da li Srbija treba da se opredeli za NATO ili možda da bude neutralna ili možda neka treća solucija. Pa evo, pozivam vas da nas gledate u utorak. Laku noć!